I onda agresivna odbrana Trifunovića na Jonesu. Pa ovo je Smajlagić, samo da ovo nije ozbiljnija povreda. Tasić pogađa polu horog, ali mnogo je važnije da li je sve u redu sa kolenom Alena Smajlagića. Jones je ovde, pa nisam siguran da li uopšte nagazio na drugo stopalo, desno stopalo Alena Smajlagića ili jednostavno tako bio položaj nogu jednog i drugog, najmanje važna stvar. Naravno, trenutno šta se desilo, dobro, ovo nam neće dati odgovor na pitanje o čemu je reč, ali ne obećava. Dobro je, koliko toliko na svojim nogama. Ovdje Smajlagić može par malo da se osloni na tu nogu. Da ne pričamo mi ništa, ne znamo. Da. I ne verujem da iko zna kakav je stepen povrede. Jednostavno vidjet ćemo kako će se osjećati u narednim minutima i da li će ga eventualno biti ponovo na parketu. Ova slika ne obećava da će to da se desi.